U Beloj kući nastaje pravi haos, budući da je u toku emisija pitanja novinara, a oni su spremni da saznaju svaki segment zadrugarskih međuljudskih odnosa. Na tapetu je tokom večeri bila Anđela Đuričić, koja je u jednom momentu postavljeno veoma lično pitanje. Mnogima je čudno to što devojka tvojih godina nema prijatelje. Zašto je to tako? Upitao je Darko. Osim Popadije, koju si pomenuje još jedne devojke, one imaju decu, porodicu i posao. Ja nemam s kim da idem u grad. Odvojila sam se tad od društva. Nisam mogla da se posvetim prijateljima, jer sam tokom srednje škole doživala jako težak period. Nisam imala društvo za izlaske, jer sam se okupirala poslom i porodicom. Preskočila sam malo svoje godine i naglo sam sazrela. Provod mi nije bio na prvom mestu. Započela je Anđela. Da li te brine način na koji ćete posle ove zadruge videti drugi muškarci? Upitao je Darko. Ne, jer sam za kratak period naučila lekciju. Dalje mogu da nastavim bez kompleksa i sa samopouzdanjem. Nisam volela i poštovala sebe koliko je bilo potrebno. Ne želim da procenjujem sad neke stvari. Želim da budem dosta opreznija, lukavija i mudrija i sve ono što nisam bila pred njega, rekla je Anđela. Približava se 6. maj. Da li ga jedva čekaš ili strepiš od tog dana? Postavio je naredno pitanje novinar. Nadam se da će biti sve kako treba. Ako je razlog zbog čega mi roditelji nisu poslali veze sa Zvezdanom, onda očekujem čestitku. Ako ne stigne, to je znak da su trajno ljuti na mene. Čekat ću da izađem pa ću videti. Prošle godine nisam dobila čestitku, a catering jesam, zaključila je Đuričićeva.